Dobrodošli na Kockarska ispovest, mesto gde delimo istinite priče o iskustvima sa kockanjem i klađenjem. Sećam se prvog dana kada sam ušao u kazino. Tog trenutka nisam znao da ulazim u pakao, da će mi ta vrata uzeti 18 godina života, izbrisati prijatelje, porodicu, zdravlje. Ništa nisam znao. Samo sam želeo da se kockam. Svi misle da kocka počinje kao zabava, ali istina je da ona počinje kao zamka. Misliš da si pametniji, misliš da možeš da pobediš, misliš da znaš nešto što drugi ne znaju, a onda prođe mesec, godina, decenija i shvatiš, bio si samo još jedan broj u sistemu. Ovo nije priča o sreći, ovo je priča o gubicima, o paklu dugova, o noćima provedenim u paranoji, kada se svaki zvuk čini kao da neko dolazi po tebe, o drogama koje su trebali da me pomognu da zaboravim, ali su me samo gurale dublje, o ženama koje su dolazile i odlazile, jer jedini dug koji nikad ne možeš vratiti je onaj prema sebi. Prvi put kada sam kročio u kazino, osjetio sam moć, adrenalin, srce mi je lupalo. U glavi samo jedna misao, ovo je to, ovde mogu da napravim pare. Stavio sam prvi ulog, rulet, crveno, ulica skače, sve usporava, osjećam znoj na rukama i onda, bum, dobio sam, euforija. Nikada nisam doživao takav osjećaj, mislio sam, ovo je previše lako. I tako kreneš, prvo 100 evra, pa 200, onda 500 i ne shvataš da ti kocka ne daje, ona te samo mami. Kao sirena što peva mornarima, vodi te pravo u propast. Ali ne možeš da staneš, jer ako staneš, to znači da si gubitnik, a mi kockari ne podnosimo da gubimo. Prve ozbiljne pare sam izgubio vrlo brzo. Jedna noć, jedan loš potez, 2000 evra. Nestalo, kao da nikada nije bilo. Sećam se da sam izašao iz kazina i rekao sebi, vraćam se sutra, moram ovo da vratim. I tada, već sam bio u klopci, tada je počeo moj pad. Prvi dugovi su krenuli brzo. Kada izgubiš, ne možeš da staneš, moraš da ideš još i još. Počeo sam lažem, prvo sitno, treba mi 100 evra, imam dobru priliku, onda ozbiljnije, dugujem opasnim ljudima, pomozi mi, vraćam ti uskoro. A novac više nije imao vrednost. Kada igraš na 1000 evra, 50 ili 100 evra, deluje ti kao sitnica. Ali to nije sitnica kada pozajmljuješ od ljudi koji se ne šale. Vremenom izgubio sam kontrolu, počeo sam se plašiti telefonskih poziva, počeo sam se krijem od ljudi. U jednom trenutku dugovi su postali toliko veliki da sam morao da tražim novac na najgori mogući način. U jednom trenutku kocka više nije bila samo kocka, morao sam da bežim iz realnosti. Alkohol je bio logičan izbor. Kada si pijan, manje razmišljaš. Kada manje razmišljaš, manje boli. Droga je došla sama od sebe. Neko mi je rekao, probaj ovo, bit će ti lakše. I stvarno, bilo je, ali samo na trenutak. A žene, one su dolazile same. Kad imaš pare, svi su uz tebe. Kad kupuješ piće, svi te vole. A kad dođe trenutak da platiš račun, da vratiš dugove, nigde nikoga nema. Naučio sam na teži način, svi su tu, samo dok im trebaš. Kad izgubiš, ostaješ sam. Došao je dan, kada više nije bilo izlaza, dugovi su narasli, ljudi su počeli da dolaze po svoje pare. Sećam se, kada sam sedeo u sobi, telefon zvoni, poruke samo stižu, imaš do sutra. U tom trenutku samo dve opcije su bile na stolu, da pobegnem ili da uradim nešto ludo. Spasio mi jedan trenutak, pogledao sam se u ogledalo i video čoveka,
koga ne poznajem, tada sam sebi rekao, ovo mora da stane. I za kraj, znate šta treba? Pritisnite dugme, share, like, subscribe i upalite zvonce za sledeće klipove. Do daljnjeg pozdrava.